Oscilacijama kojim se bavim imaju ultra efikasni efekat i mogu poslužiti velikoj demistifikaciji prevara na internetu. Naime, ja sam odavno već raspisao nagradu od 100.000 dinara, a sad garantujem i više da su oscilacije efikasnije od rotacija, tako da tu imamo veliki broj rotacionih uređaja koji navodno proizvode energiju. Radi se o običnim prevarama ili neznanju, ili velikom neznanju, ili se, ne znam, očekuje da će se nekada dobiti neki rezultat. Rotacije uopšte nisu naročito efikasne, to je jedan veliki promašaj u tehnici. Oscilacije su daleko efikasnije. Ako to nije tačno, samo neko treba da dokaže i da donese točak, pa ćemo vidjeti da li je to tako ili nije. Dobit će novce, to će biti plaćeno. 100.000 dinara je pre više od 6 godina, sad smo u 7. godini dokazivanja, a da niko se nije javio koji bi demantovao ovo. Sad imamo i drugu vrstu šarlatanstva na najvišem nivou, te uglavnom ovi nisu ni napadani ti prevaranti, nego napada se ono što ima šanse. Znači, recimo i dvostepeni oscilator je napadan upravo iz jednog razloga, zato što ima šanse i zato što se prihvata i zato što merenja dokazuju over unity i zato što naučni radovi se rade na ovu temu kao nikada pre više decenija ranije nije bilo rad na ovu temu. Znači, da kažem, duvaju u istu trubu i prevaranti i šarlatani za katedrom koji neće da razmotre ono šta je, da razdvoje žito od kukolja.